Dobar dan, dragi gledaoci. Danas ćemo pričati o opasnim aritmijama. Ukoliko osetite jako lupanje srca ili ubrza nepravilan rad i kao da odjednom osjećate svoje srce u grudima, verovatno je reč o aritmiji. Aritmije su najčešći poramići srčanog ritma koji se javlja upravo kod pacijenata sa ishemijskom bolešću srca i srčanom slabošću koje su aritmije opasne i kako ih možemo lečiti, diagnostikovati i eventualno sprečiti njihovu pojavu, reći će nam naš današnji gost, pukovnik, docen dr. Zoran Jović, kardiolog, načelnik klinike za kardiologiju na Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, Vesna, bolje vas našao. Evo, rekoh ja, te aritmije, ovaj, se ja, su najčešće u stvari kod ishemijske bolesti srca ovaj, koje su opasne od njih aritmije vrlo često mi svi osjećamo onako i nepravilan i ubrzan rad srca ali nije sve opasno predpostavljeno tako je ovaj, imamo i one koje su bezazlene imamo i one koje su opasne aritmije ali ukoliko u pozadini tih aritmija stoji ishemijska bole srca koju smo mi otkrili, diagnostikovali nekom pacijentu onda moramo biti jako oprezni jer to je teren gde može doći do najopasnijih aritmija, a nekad je vrlo, nekad zakasnimo u toj reakciji, je, ima toliko malo vremena zato što te najopasnije aritmije se javljaju jako brzo i mogu da budu i prva manifestacija e, najopasnijih događaja, a u ovom slučaju kada govorimo o tim pacijentima to može biti i smrt. Reci mi kako se manifestuje, kada, a, znači, a, pričamo isključivo o, o osobama kod kojih je diagnostikovana ishemijska bolest srca. Oni, pretpostavljam, se leče nekako i sada na našto trebaju, u stvari kako se manifestuje kod njih, kako da oni prepoznaju da je opasna ritmija u pitanju. Da, pa vi ste nešto u uvodu već rekli, znači, aritmije se najčešće manifestuju određenim simptomima, mada ponekad može ići i bez sistoma, to je taj osjećaj u grudima treperanja, lupanja, jačeg udarca, pa kao da imate osjećaj da ne možete da udahnete do kraja ili osjetite da srce zastane i napravi pauzu u radu, a kada govorimo još o opasnim, imate osjećaj da vam prosto treperi u grudima kada primetimo takve simptome ili nam se pacijenti požale, a znamo da već imaju poznatu ishemijsku bolest, potrebna je dodatna diagnostika kako bismo ipak utvrdili da li se radi o bezazlenim ili opasnim poremećajima srčanog ritma, jer često osjećaj nije dovoljan da na osnovu toga možemo da klasifikujemo. U toku diagnostike već smo... Ovaj, Već sam vam rekao, znači najpre se radi EKG, to je ovaj jasno osnovno sredstvo u dijagnostiku u dijagnostici ozbiljnih poremećaja ritma al ukoliko ipak ne utvrdimo imamo dodatne mogućnosti da je možemo produženo raditi EKG to je već poznati Holter EKG koji se radi od 24 do 72 a, sata kada možemo produžiti vreme i na taj način obezbediti uslove da možemo ipak registrovati te aritmije, jer vrlo često se one javljaju naletima, pa ih zovemo paroksizmalne, paroksizmalni poremeći ritma, a ukoliko ni tada ne možemo da utvrdimo, imamo jednu novu mogućnost koju sada koristimo dosta ovaj, svuda u celoj zemlji, pa i kod nas na Vojno-medicinskoj akademiji. To je jedan poseban uređaj koji je veličine jedne malo veće kapsule koji se ugradi ispod kože i putem jednog bežičnog uređaja koji pacijent nosi sa sobom, mi smo u mogućnosti da pratimo ritam srca, čak i duže od šest meseci, nekad i godinu dana i na taj način stvaramo uslove da možemo bilo koju aritmiju u bilo kom trenutku registrovati. Reci da mi dužina trajanja tih aritmije, ali ima ona neki određeni, ovaj, da li traje minut, dva, pet, ceo dan, ne znam. Je li ima ona neki određeni vremenski? Ovaj, da, da, aritmije vremenski. mogu, mogu trajati veoma kratko, uh -huh. ove, ovaj, ali mogu biti i produženog dejstva kada govorimo o dugotrenim aritmijama, kao što su to i ove najopasnije komorski, komorske aritmije, odnosno komorski poremeći ritma, da imamo ventrikularnu tahikardiju i ventrikularnu fibrilaciju. Kada govorimo o tahikardiji, ona se upravo javlja kao kratkotrajna, kada traje do minuta, najčešće mnogo, mnogo kraće, i govorimo o dugotrenoj ventikularnoj tahikardiji koja traje preko minuta, neka to mogu biti desetine minuta i više i moramo intervenisati putem defibrilatora kako bismo tu aritmiju prekinuli, jer je to jedna od opasnijih aritmija i ukoliko to ne radimo ona može preći u još opasniju kada govorimo o komorskoj fibrilaciji kada pacijent može trenutno izgubiti svest zbog veoma brzih otkucaja koji u ventrikularnoj fibrilaciji idu čak i preko 300 otkucaja u minuti dok je kod ventrikularne tahikardije e, ti otkucaji mogu ići od nekih 150 prčak do 250 otkucaja u minuti znači to su veoma brze opasne aritmije D, E, gubitak svesti može biti prva manifestacija aritmija da pre toga pacijent nije imao nikakvih tegoba. Zato je jako bitno da znamo, da procenimo, napravimo procenu rizika koji su ti pacijenti i na vreme ih stratifikovati, ispitati, uraditi im Holter EKG-a ili neki drugi e, test i utvrditi da li oni jesu potencijalni kandidati gde e, bismo morali da primenimo ozbiljnije lečenje i sprečimo nastanak tih opasnih aritmija. Evo sad ste rekli lečenje, slušam. <laughs> da. Pa jedno, naravno, osnovno i prvo lečenje, to su lekovi. Mm -hmm. Kao što znate, uvek primenjujemo lekove čak kada se radi o opasnim aritmijama, znači moramo ići tim postupnim putem, jer... E, te aritmi mogu biti jako kratko trene, mogu se javljati u naletima, ti naleti nisu veoma česti i nekad je dovoljno da samo prepišemo dobar lek da bismo uspeli da kontrolišemo tu aritmiju ukoliko nije potrebno da pacijenta lečimo dodatnim nekim metodama kako bismo to sprečili. Ako nam lekovi ne pomažu ili se aritmije održavaju ili je ovaj rizik veći, onda imamo mogućnosti i da na drugi način lečimo te aritmije. Jedan od načina to je i radiofrekventna ablacija, da putem određenih uređaja koje dovedemo u samo srce preko kože i preko vena i arterija na nogama, možemo da ispitamo gde se nalazi to mesto, taj čvorić koji je nakon preleženog infarta ili schemijske bolesti stekao mogućnost da ovaj samostalno stvara srčane impulse i na taj način nam stvara tu opasnu aritmiju i da putem te ablacije uspemo da taj čvorić visokom temperaturom ili hlađenjem sa niskim temperaturama a, dovedemo veštački do jednog ožiljka kontrolisano i lokalno kako bismo sprečili da taj čvor samostalno daje te loše impulse. Takođe u lečenju se koriste i različite vrste pacemakera, ali kada pričamo o opasnim aritmijama, to su defibrilatori, to su uređaji koji imaju mogućnost da bace strujni šok ne s polja, već unutra preko samog uređaja i na taj način da pacijentu direktno spase život. Kod tih pacijenata ti uređaji su daleko bolji od, od lekova koje primenjujemo i na taj način oni imaju prioritet. Rekli ste sad otkutca iz srca pa ste nam ispričali kod ovih ovaj kod aritmije kako su visoki jel postoji neki normalni opseg otkucaja srca svako od nas ima drugačije mi kažemo kad nam je ne znam nizak pritisak onda imamo mnogo više otkucaja srce, onako u narodu srce pokušava da da ovaj da jeste, podigne jeste naravno da ima ta neka normala i najnormalniji puls u miru kada mi odmaramo je negde od 60 do 80 otkucaja smatra se da je u potpuno u miru, puls ne treba da bude iznad 70 otkucaja u minuti. Međutim, neka šira normala je od nekih 50 do 90 otkucaja, u zavisnosti od stanja ovaj samog pacijenta i to da li on nešto radi ili odmara, već ako govorimo o otkucajima preko 100 u minuti, koristimo termin tahikardija, kada je potrebno pacijenta ispitati i videti šta je uzrok. Vrlo često uzrok nije bolest, već može biti ili emocijalno stanje ili nedostatak fizičke aktivnosti i kondicije ili vrlo često, recimo, kod žena može biti anemijski sindrom u sklopu menstrualnog ciklusa kada zdravo, potpuno srce, svojim bržim radom pokušava da kompenzuje to što mi nemamo dovoljno crvenih krvnih zrnaca, odnosno kisonika u krvi. I na taj način je tata hikardija, odbrambeni i zdrav mehanizam koji pokušava da pomogne našem organizmu. Znači, tada treba lečiti anemiju, a ne tahikardiju. Koliko, smo, koliko je naš organizam u stvari savršen? Samo izgleda potrebno da ga malo oslušnimo. Baš tako. Postoji li e, način da se spreči pojava ovaj, tih opasnih aritmija? Videli smo sad diagnostika, videli smo lečenja, a postoji li korak ispred svega to? Naravno, ako pričamo o ishemijskoj bolesti srca koja je i najčešći uzročnih opasnih aritmija, mada se one mogu javiti zbog nekih drugih razloga, čak i kod potpuno zdravih ljudi, apsolutnom borbom protiv faktora rizika koji dovode do pojave ishemijske bolesti srca, mi možemo dramatično smanjiti rizik za nastanak opasnih aritmija svestih na neki minimum koji apsolutno, ovaj predstavlja jednu malu brojku koja ne treba da nas zabrine. Tako da redovne kontrole, praćenje krvnog pritiska jednom godišnje kod pacijenata već preko 20. i 30. godine života jednom godišnje laboratorijske analize, određivanje nivoa holesterola, šećera u krvi i ostalih osnovnih parametra. Na taj način možemo držati te glavne faktore rizika pod kontrolom i sprečiti nastanak iz hemijske bolesti srca ili otkriti na vreme i pravovremenom terapijom apsolutno preduprediti nastanak malignih, odnosno opasnih poremećaja ritma. I sad ste rekli laboratorijske analize. Desi se da mi i uradimo to jednom godišnje. I tamo nam piše neki malo povećanje holesterola, ma nije to ništa preko granica i obično se to završi na nivou ovaj, primarne zrastene zaštite. Može li se nešto uraditi tada kada je taj holesterol malo, loš, naravno pričamo o LDL-u, malo povišen, kada trigliceridi nisu ovaj, povišeni, možemo li nešto uraditi? Jer obično ni ne dobijemo savjet u, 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 u kod lekara ili pokupimo rezultate pa ni ne odimo na tumačenje. Naravno, naravno. Taj, taj baš, savjet mi je važan. Da, taj je baš pravo vreme jer ovaj, nije svaka vrednost kolesterola podjednako opasna i rizična za svakog pacijenta. Tako. Ako govorimo o mladom pacijentu, kod njega i holesterol LDL, loš o kome ste vi pričali, i preko tri neće biti ozbiljan problem. Ali ako govorimo o pacijentu koji je gojazan, koji ima visok krvni pritisa, koji je fizički neaktivan, njegova vrednost LDL holesterola i tri predstavlja ozbiljan rizik za nastanak iz hemijske bolesti srca. Znači, moramo individualizovati stvar i svakom pacijentu pristupiti drugačije na osnovu toga koliko je on zdrav do tada bio ili nije. Mnogo vam hvala. Nadam se ovaj, da ćemo sačuvati svoja srca i krvne sudovi i da se nećemo suočiti sa opasnim aritmijama. Hvala još jednom što ste bili naš današnji gost i nadam se da ćete nam doći ponovno. Hvala i vama. Bilo mi je zadovoljstvo. Dragi gledalci, hvala što ste bili uz nas.